Kolega, ne dirajte mi tu šolju. To je moja šolja, ja kuvam kafu. Izvinite, a slobodna je olovka, mogu čije ovo, mogu da pozvam? Ne znam. Ja imam svoju olovku. Ne znam čija. Kuvam kafu, čije ovo kafe, ovo moja kesica? Ne dirajte mi, to je moja kafa. Ne znam, te ostale kafe ne znam čije su. Ovo je moja kafa. Koleginice, evo imam od iz pekare, donela sam doručak, uzmite slobodno. Ne volim ja, imam svoj, nemojte me, ja imam svoju hranu donosim, ne jedem ja. Ja imam tu svoju hranu i ne treba mi, a u ostalom ne jedem ja iz pekare. Da? Koleginice, imate li papir da mi pozajmite? Treba mi papir za... Ne, ne, ja imam svoje ove papire, ove, sve ovde, ovo je moj papir. Pitajte upravnicu. Nek vam da vama vaš papir. Kolega Ranko, to je moj keks. Pa otvorili ste moju policu, to je moj keks. Kolega Ranko, ostavite mi keks.